suština je bila da kroz Lepu Brenu pokušamo da ispričamo istoriju ovih prostora u poslednjih 45 godina koliko traje njena karijera, a pre svega o nama samima. Bilo je izazovno, mogu tako da kažem, pogotovo što je Olga kao dramaturg, jedan od pisaca ove predstave, predložila da svaki fenomen, svaku Brenu piše različiti pisac. I onda su oni napisali monologe koji smo mi, naš dramaturg Dimitra Kokanov, smo ih ukrstili u jednu vrstu dijaloga s publikom. Tako da jeste bilo izazovno jer nije uobičajeno, nije onako dramska forma, dijaloška forma, tako da u tom smislu je bilo jako, ali je sada jako, jako lepo igrati ovu predstavu, pogotovo igrati kao večeras što je Pirot i osjetiti publiku šta je njima značila Lepa Brena, šta njima značila Lepa Brena, odnosno taj neki, da li ima nostalgije prema Jugoslaviji, nema nostalgije i tako. Jako je zanimljivo, mislim da ova predstava kako vreme prolazi, postaje sve aktualnije. Prošlog ponedeljka smo igrali 100. predstavu Lepa Brena Project, ona je došla poslije, onda smo zajedno proslavili i družili smo se, tako da je ona nas podržava i često kad god može ona dođe. Sad ne gleda je prečesto, zato što je za nju to dosta emotivno, pa onda, eto tako.